Ispirni, evo. Iz pančara. Da pohvalaću ga. Pa sam onda dodatne količine ASEA mora donijeti. Mislim da bi se sam zašto zamirao, jer se ovo je bolje da pojede. A kaže, ja pohodno vam idu se nikad. Mi se Da ti isto člano uopće? Da, da. Gospođo, ono vam je sve ovdje, da njega nije ovo ne bi postojalo. Eto, samo da znam. Davne 69. Ovako i voze. Thank you.
imam 15 karijer, to sam ja pre radio radio, ono, tipski osak, prvo, kad je šest. A ono, da, prije 1900, to niko nije ne da model. Ne, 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 ovo kaj radi, ovaj, ovo kaj, vidim da se slavim. Samo neće li izaći nikom da piše simbol ovo. Ovo su sve razprodali, uopet, ne, ja sam ovo ne interesira. Neki filmic pokaže neke koje nije sve on diktada. A oni nisu radili na gole što pokazuju na brojevima, godinama što je godinu. Mislim, tako vas ne znači. Moramo ići dalje, naravno moramo zrobiti jedan. Ono 15 sati, ovako teško je godinu. Ovo godinu je, da? Da.